izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Marina je preživela, ali ove godine njih 13 nije. To je broj žena ubijenih u Srbiji od početka godine. Poslednja od njih pronađena je u stanu na Voždovcu nakon što je nevenčani suprug pozvao policiju da prijavi da je preminula, da bi teške povrede i podlivi ukazali da je ona zapravo žrtva njegovog dugogodišnjeg nasilja i da je ubijena. Zašto žene ostaju u nasilnim vezama? Zašto ne napuštaju onoga koji ih psihički ili fizički zlostavlja? Kao i zašto povlače prijave za nasilje kada dođe policija, pa čak i kada počne sudski postupak? Odgovore je potražila naša Tanja Komarica. Znam, nije on hteo. Desilo se prvi put. Ja sam kriva, izazvala sam ga. Voli on mene. Rečenice su koje najčešće čujemo od žena kada se otkrije da su žrtve nasilja. Opravdanje za okolinu ili laži kojima sebe obmanjuju i u koje veruju. Mislim da je to konstrukt koji služi ženama da opravdaju negde ostajanje u tim disfunkcionalnim odnosima, često veoma, veoma dugo. Ono što mi u praksi viđemo jeste da je veoma teško izaći iz uravnoteženog odnosa, makoliko da je on nasilan, disfunkcionalan. Potrebno je da žena prepozna da je to što se dešava nešto što je neprihvatljivo, što nije u redu, što i na što ona treba onda da reaguje. Strah, sramota, stid i osjećaj krivice, nisko samopouzdanje, finansijska zavisnost, deca, nedostatak podrške. Nada da će se promeniti ili jednostavno zato što ga voli. Razlozi su zbog kojih žrtve ostaju godinama u nasilnim vezama i trpe zlostavljača. Čak i kada naprave korak ka izlazu, često se brže vrate nekoliko koraka unazad. Imali smo mnogo puta slučajeve gde su žrtve prijavljivale nasilje, ali bih odmah od te prijave i odustale, čak i na prilikom same intervencije policije. A naravno da se vrlo često dešava da odustanu u toku postupka i uglavnom je tada razlog zato što su dale drugu šansu partneru, pokušale da spasu taj svoj odnos. Da li se te žene, ono što je najčešći slučaj, nadaju da će nasilnik prestati da bude nasilnik, što je potpuno pogrešno. Ja to moram naravno da istaknem, jer mnogo je bitno da se ženama pošalje poruke. Nikada nismo imali slučaj da je neko ko je bio nasilnik prestao to da bude. Naprotiv, on može da napravi malu pauzu, da takozvani medeni mesec, kako mi to zovemo, ali suštinski on je i dalje nasilnik. A kako to praksa svakodnevno potvrđuje, grupe za koordinaciju i saradnju u slučajima nasilja, koju čine tužilaštvo, policija i centar za socijalni rad, analiziraju sve naznake nasilja. U situacijama gde postoji više prijava, a žrtva svaki put odbija pokretanje postupka, oni prave prvi korak i plan pomoći i podrške. Mi onda tu žrtvu pozovemo na sastanak grupe za koordinaciju i uglavnom dođemo do saznanja da se tu radi o jednom ozbiljnom nasilju, višegodišnjem, da li psihičkom, da li fizičkom. I onda i to jeste naš posao, da radimo i na osnaživanju te žrtve i da joj pružimo podršku da ona pokrene postupak, odnosno da ne da pokrene, da učestvuje u tom postupku do kraja. Njima se obezbeđuje i siguran smeštaj, ali i pruža podrška kako bi se ekonomski osnažile i osamostalile i što pre izmestile iz nasilnog okruženja. Zato je veoma važno da na tome radi tim stručnjaka, ali pre svega da prva karika bude neko ko će prepoznati problem i pružiti ruku žrtvi. Da se obavežemo da odgovorimo i da zaista prihvatimo stav nulta tolerancije prema nasilju. Tanja Komarica, Blic televizija.